kuvati, ali treba bar nešto da jedete. Aha. Ono, treba da se, mislim, treba nešto da se ponese, treba... Kraju svi roditelji da se skupe, da se dogovore, recimo moji. Dakle, kao toposi u književnom delu mnogih pisaca, ali i odnos, recimo... što ranije, tipa u januaru, februaru, da bi bilo jeftino, da bi mogli svi da idu. I onda je to, ono... Komplikacija, to jeste, ali dobro, nadam se držimo na pesnici, da će to biti okej. Okay. Dakle, tebi je sad s trenerom, i da. To je negdje i sad, samo sad nije priča. Opet, tamo ima, to je neka stvar da ima neko da te čuva, neko da je odgovoran za tebe, ima, znaš, hrane, sve to, ali pravo je, potpuno je stil. Da, mora negdje. Vuče,